nastavljamo dalje ovaj program. Hvala, tu ste. Najbolje tek sledi, svakako. Ja sam, videli ste u najavi, imam jednu specijalnu gošću večeras. Zbog mnogo čega je ovdje specijalna. Da, sam se to da kažem slažem. Da. Zbog mnogo čega je specijalna. Pa hajde da vidimo i da je pozdravimo. Tamara Đurić, dobroveče. Žena mačka, čao. Čekaj, su ti ovo nokti? Da. Kanđe. Bakanđe. Bakanđe. Čekaj, Tamara, ja te moram pitam, mnogo ti je lep kombinezon. Hvala. Jel te smijem da pipnem? Smiješ, smiješ. Pa to je koža. Koža. Počela sam da menjam kožu kao zmija. Znači, ti nemaš uopšte garderobu, to je sve koža. Da. Apsolutno nemaš trunku garderobe na sebi večeras. Apsolutno. Kakav gost. Ja sam ti pitala šta da obučem za emisiju. I? Ja sam da pitala šta da obučem za emisiju, on je rekao, što se mene tiče, dođi gola. I eto, šta je pravi gost, a ne hiljadu pitanja, nešto kao šta ćeš me pitati, šta sad. Izvoli, sedi. Veliki aplauz za Tamaru. Ali, Tamara, prvo što sam primetio, jeste da me gledaš malo čudnije. Jesi ti to drogiraš, ali iskreno mi kažeš. Iskreno da ti kažem, ja obožavam teške droge i lake muškarce. Mikrofon, izvini, nemamo gde da ti zakačemo bubicu. Mali mrav. Obožavaš, šta si rekla? Teške droge i lake muškarce. A zar nije bolje da je ono lake droge i teške muškarce? To je nekako više light. To je nekako uobičajeno. Ovo su što ti radila večera, zapravo, ja mislim da je to jedan potpuno novi trend koji mnogo može pomoći devojkama ovde. Da. Pogotovo svaka devojka. Ja sam sigurno... Samo mikrofon, šta da radite, izvini. Ima pevačica. Tvrdim da svaka devojka, koliko god garderobe imala u svom garderoberu, stane ispred i kaže, ja nemam šta da obučem. To je tačno. I onda lepo zovu Kiku i ona ih nacrta. I savršeno. I ti zapravo možeš, večeras ću nacrtam mini haljinu, večeras sam možda u bikiniju, večeras sam duga haljina, večeras sam... I vidi, ne moraju da nosi fake stvari. Mogu da ono, stavi bilo koji logo. Može bilo šta. Legitimno. Da, neki Louis Vuitton, neki Chanel, ovo, ono, to je... Pazi, ali ovo stvara, ko je zadužen za ovo? I kako se ti sad prije osjećaš o tome? Jer ti potpuno okej, kao da imaš garderobu. Ja se osjećam sjajno. Mislim, ja volim inače nudizam i volim da šetam gola i po kući i meni je ovako super. Sad ne znam kako se ti osjećaš, ali meni je super. Kao da sam kod tebe na gaji. Pošto ti ideš po svoje gajbi gola, da. Dobro, ko je majstor koji je zadužen za ovo? Majstor je Kika, moja prijateljica. Ona bukvalno može da nacrta sve što vidi i može svakim devojkama da nacrta bilo koju haljenu. I to je to. Samo naravno preduslov je da devojke budu lepo građene.